Dobro jutro, pozdrav svima, dobrodošli u novi video na kanalu Farmer Experience DP. Moje ime je Dušan Protić i u današnjem videu, odnosno u serijalu videa koji budu dolazili, ću vam predstavljati, hajde kažemo, priče, deo po deo, kako podižemo mali voćnjak, nekih 1500 kvadrata. I ono što ste do sada imali prilike da vidite u jednom od videa jeste da je Branko orao ovu parcelu. Nakon tog oranja je ispalo dobro, pošto morate uzeti obzir da je ovo bila kuća, dvorište, nikada nije orano, nikada nije ništa sređivano tog tipa, nikakva obrada zemljišta nije bila. Tako da to prvo oranje je dovelo da, ajde da kažemo, okrenemo tu zemlju kakva god ona bila. Nakon tog prvog oranja smo veliki broj cigala, betona, određenih stvari koje se tu nalazile bile u zemlji, uspeli da izvadimo napolje. Nakon toga smo odradili jednu akciju gde smo skupili sve te cigle i te stvari u prikolicu, gde smo imali otprilike negde pola prikolice pune tog šuta i tih stvari. Posle toga, pre nekih nedelju i po dana, Branko je pokušao ovo da odradi frezom. Međutim, problem je bio što i dalje ostalo ogroman broj kamenja, cigala, betonskih blokova i to je sve napravilo problem gde Branko nije mogao da odradi. Probao je s frezom, 2 puta je pokidao frezu i shvatili smo da je bolje da odustanemo i bukvalno je odradio nekih možda 3-4 metra širine. Posle toga organizovali smo se da ponovo uzmemo prikolicu i da ponovo odradimo jednu akciju sakupljanja smeća, odnosno tog šuta, kamena i cigle, i to smo upravo i uradili. Tada smo pokupili negde oko malo manje od jedne pune prikolice cigala, odneli to i sledeća stvar koju smo odradili i zašto zemljište izgleda ovako jeste odrađeno je kratkom tanjiračom katros. Naravno, ovde je odrađeno nekih po 5 prohoda, bukvalno na svakom potezu, da bi to ispalo ovako. I opet posle toga se pojavila situacija gde sam sada u ćoškove i tamo na kraju placa ostavio opet 2 velike gomile cigala i kao što možete da vidite, to sada izgleda mnogo bolje. Međutim, evo, cigla, ajde, ovo je manje više, ali je isto cigla, manji komadi pa i ne predstavljaju toliko probleme. Međutim, recimo ovde sada kada sam dolazio, sam video, evo je, opet cigla, to je ono što predstavlja problem i to je ono što predstavlja problem za bilo kakvu dalju obradu. Međutim, sada smo odlučili da kada završimo žetvu soje, sledeća akcija će biti to da ćemo pokupiti još jednom sve cigle i blokove, šta god nađemo na ovom placu od tog smeća, i nakon toga ćemo odrediti razmeravanje. Po moje proceni i po, ajde da kažemo, onome što daje Google Maps, ovaj plac je širok nekih 15 metara i moja zamisao je bila da u desni deo stavim, odnosno u ovaj deo da stavimo 2 reda kajsija. Pošto je plac dugačak nekih 100 metara, cilj mi je bio da možda stavimo na nekih po 30 stabala u redu. Znači u jedan red 30, u drugi red 30, da to bude 60 stabala kajsije, a u ovaj red da stavimo 30 stabala šljive. Ono što bih vas zamolio jeste, ako imate neki predlog, pošto ja zaista se ne razumem u to, ali da li imate neki predlog koje sorte kajsije bi bilo najbolje posejati, stavio bi neke 2 do 3 različite, možda 2, pa u svaki red da bude jedna, i koju sortu šljive preporučujete. Naš cilj jeste da dobijemo kajsiju i šljivu od koje ćemo kasnije moći naravno da koristimo za ličnu upotrebu, da napravimo pekmez, eventualno na kraju što ostane da napravimo rakiju, i to je naš neki cilj. I to bi samo sađenje sadnica bi išao tu nekih 10 metara ispred mene, dok bi ovaj deo ovde ostavio prazan da bi napravili malo nešto, sredili onako za nas. Samo još jedna stvar, pre nego što završimo ovaj video, pokazao bih vam situaciju koja mi se juče desila i koju sam snimio, međutim onda sam odlučio da ovaj video ponovo napravim. Tamo na sredini onog placa, što ćete sad imati prilike da vidite, je neko došao i bacio kesu sa smećem i otvorio tu kesu, naravno. Tako da, eto, sam imao prilike malo i da skupljam
to smeće. Zašto me sad vidite sa ovom kesom? Jeste zato što tamo u daljini možete da vidite da je neko došao i na sred tog našeg placa bacio smeće. I na sred placa otvorite kesu sa smećem. Mislim, ne sadam pojem. Ali evo, sad ću vam pokazati kako to izgleda. Iz kog razloga, zašto to ljudi rade, meni zaista nije bitno. Prvo, neko je mora da uđe u lično, znači da uđe u lični posjed, odnosno u privatan posjed da bi bacio to smeće. Drugo, ne verujem da je neko od ovih komšija jer nema razloga da se to uradi, ali takvi smo ljudi, šta da vam kažem. To je u principu to. U sljedećem videu ćete vidjeti razmeravanje i bušenje rupa i nakon toga, čak i ako imate predloge, možete da date, hoću da naručim sadnice. Ako imate predloge neke rasadnike koji imaju ok cenu, odakle bi moglo da se naruči, bio bih vam zahvalan. Također, zamolio bih vas još jednom da zapratite kanal, komentarišete video i stavite like. Svako dobro, pozdravljam vas.